Ako ćemo po definiciji, vlast delimo na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Zakonodavnu vlast čini skupština ili parlament u kojoj se donose zakoni u kojima se često odlučuje o našim životima, izglasavanjem, prostom većinom ili dvotrećinskom većinom manjinskih zajednica. Ali krenimo redom. Ajmo unutra. Skupština Kosova ima 3 glavne funkcije: zastupanje, donošenje zakona i nadzor rada vlade. Na njenom čelu je predsednik. Sledeće u organizacionom nizu je predsedništvo koje donosi odluku o zasedanjima Skupštine. U predsedništvu se priprema dnevni red za sednicu parlamenta, ali i privremeni dnevni red. Predsedništvo donosi odluke konsenzusom. U slučaju da nema konsenzusa, izuzev u predviđenim slučajevima, predsedništvo odlučuje većinom glasova prisutnih članova. U ovim skupštinskim klupama u 6. sazivu Skupštine Kosova sedi ukupno 120 poslanika. Međutim, danas smo zatekli učenike osnovnih i srednjih škola. Možda među njima nekog budućeg poslanika, ministra ili predsednika Skupštine. Za sada je mirno, ali kada su sednice ovde itekako ume da se zahukta rasprava, a ponekad, boga mi, i da poleti susavac. 10 mesta u parlamentu Kosova su zagarantovana za predstavnike srpske, a 10 za predstavnike drugih zajednica. 4 mesta za romsku, egipćansku i zajednicu Aškalija, 3 za bošnjačku, 2 za tursku i 1 mesto za zajednicu Goranaca. Kada 120 poslaničkih mesta pretvorimo u mandate, to u ovom skupštinskom sazivu izgleda ovako. Najviše, odnosno 25 mesta, pripadaju Demokratskom savezu Kosova, 22 Demokratskoj partiji Kosova Hašima Tačija, Pokretu samoopredeljenje pripada 19 mesta, Alijansi za budućnost Kosova aktuelnog premijera Ramuša Haradinaja 12 mesta, a Socijaldemokratska partija Kosova ima 12 poslanika. Srpska lista trenutno ima 9 poslanika, koalicija NISMA 8, stranka 6 plus 6, dok samostalnih poslanika ima 6. Sadašnju vladajuću većinu Kosovskog parlamenta čini i Srpska lista. Predstavnici Srpske liste posle hapšenja Marka Đurića u martu 2018. godine još uvek bojkotuju rad Skupštine. Aktivni su samo u radu pojedinih skupštinskih odbora. A kako se u parlamentu donose zakoni? Pravo podnošenja predloga zakona u Skupštini imaju predsednik, vlada, poslanici, parlamentarne komisije, kao i grupa od najmanje 10.000 građana. Predlog zakona se predstavlja parlamentu, o njemu raspravljaju parlamentarni odbori, zatim sledi prvo razmatranje u Skupštini, koje uključuje usvajanje predloga zakona u načelu, drugo zasedanje tokom kojeg Skupština razmatra podnetne amandmane na predlog zakona. Tokom trećeg razmatranja, Skupština može da odluči da predstavi predlog zakona koji ne uspe da dobije odgovarajući broj glasova na drugom razmatranju. Zakoni usvojeni od strane Skupštine potpisuju se od strane predsednika Skupštine u roku od 10 dana od dana njihovog usvajanja. Nalazimo se u jednoj od sala u kojima se održavaju sednice skupštinskih odbora, a ima ih ukupno 13. Stalne skupštinske odbore čine Odbor za budžet i finansije, Odbor za prava i interese zajednice i povratak, kao i Odbor za zakonodavstvo, mandate i imunitete, Poslovnik Skupštine i nadgledanje Agencije protiv korupcije, kao i Odbor za evropske integracije. Pored stalnih odbora, postoji još 10 funkcionalnih. Da bi neko postao poslanik i seo u poslaničku klupu, potrebno je da prođe kroz ova vrata. A pre svega toga potrebni su mu vaši glasovi. Imajte to na umu.